nastavi dalje, tako. Ti uradiš jedan i promašiš i ona ti pogodi. Na žali kam ruče mi makar. Stanje, on dolje. I sad se bežu. Ti gledaš kao u kuk za Teodoru. Udariš, ja promašiš i ona te pogodi. Znači ideš jedan, dva, jedan, dva. Jedan levo, jedan desno po dva. Jedan levo, jedan desno po dva. A, purke! Ajde! Ajmo, pure! Znači, ne može samo jedan od vas. Ništa nije bolje. Pustio ti je borbu, sine, bre. Kakav lik. Pusti borbu! Vreme, vreme! Vreme! Vreme vam stoji! Ajmo, Turke! Ajmo, Nađa! Idi još! Napred, sad! Na, još, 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 Nađa! Još! Još! Sine, ne nazad, gubiš! Gore podigni, gore podigni, gore! Glava! Tako! Nastavi! Na... Još! Nađak, ne gledaj semafor! Gore! Još! Još, Nađa! Ajmo, Nađa! Ajde, Nađa, gubiš te koje na pomoć. Ili će da lepo pušu na sporetu. Znači ne može da promašiš. Znači ideš nađe da je pogledaš. Evo, jedan, dva, dva. Mom dolio ni jedan nisam pogledao. Ni jedne makaš tiš. Nerio, ne možeš samo da ispaljuješ i ideš nju da pogledaš. Znači moraš nju. Promaš. Čuješ? Ajmo, purke, radi! Moraš nju da pogledaš. I kad imaš glavu, moraš i glavu da pogledaš. Nerio, nakon da se pokrije. Mom dolio. Počeš, šta ti plaćiš? Ajmo, sine, nemoj da se plaćiš. Idi! Idi na nju! Još! O, bre, ok. Dva, ne gledaj semafor! Bravo! Od zašta kali od sad, bre, čo? Srce moraš, sine. Još jedan. Tako, tako. Vidio sam, vidio sam. Dva udarca.